Kojoj organizaciji pripadate? Bezmanj. Happy Noise Lab. Koje je vaše umetničko ime? Selvin. Selvin. Opišite u jednoj reči muziku vašeg sagovornika. Smeć. Helikopter. Koje je najjače oružje vašeg sagovornika? Disko. Bas. A koja je njegova najslabija strana? Trend. On pušta plače. Da li ste nekada bili povređeni u death matchu do sada? Ne, ja sam lepao. Jednom, napio sam se i pogubio disko. Koji je ukupni rezultat dosadašnjih death matcheva? Ubedljivo od slobe slime, to se zna. Happy Noise Lab. A ko će pobediti na sledećem death matchu? Naravno, baseline. Koja je vaša poruka vašem sagovorniku? Nek ne dolazi u kompresor. Nek dođe da mi sluša.